Finansijska pomoć svakako stoji i to ćemo sigurno odmah vrlo brzo rešiti. Prvo da vidimo kolika je procena štete, da vidimo kako ćemo sa osiguranjem i naravno pokrene će stojati tu kod svih onih neophodnih stvari da bi bolnica što pre krenula u rad. Jer opšta bolnica Subotica zaista ima jedan jako veliki priliv pacijenata, jedan ozbiljan rad i mislim da je u interesu građana i nas ovde da je što pre stavimo u funkciju.